sa nepunih 15 godina sam otišao u Suboticu gde sam prošao sve mlađe kategorije od kadeta, omladinaca do prvog tima. Onda sam dva puta bio na pozemicu u Bačku Topolu. Beležili smo dobre rezultate. Onda sam bio kratko u ČSK iz Čalareva. Zatim se vratio kući u Moravac Orion iz Mrštana i onda na Zlatibor. Na Zlatiboru sam proveo dve godine i sada sam stigao se. Pa ja mogu samo da kažem da ću uvek na svakoj utakmici dati maksimum. Pokušat ću da pomognem ekipi što je više moguće. Mislim da je veoma dobra ekipa i nadam se da ću dati što više golova u ekipi.